بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Neka mi kaže gdje mi je dijete ukopao. Gdje mi je ukopao muža? Namrš se više u pičku materinu. Idem u velikog bratka. Idem u velikog brata. Hoću da živim, hoću, popustite me više. Običan sam momak koji voli neobične stvari. A da nije bilo rata? Ne bi bilo bolesti. Ne bi bilo ni potočara. Krsna je slava, povod za pesmu, pevaju. Možda se ubiješ? O, ubijaj se, bolan! Ubijale me, dragi, će me ovo posla. Ubio sam djete! Tiše, tiše, sad ne mogu. Sad će Ado. Šta to radiš, sine? Sanja, majko. Sanja, majko, kako pjevam. Iz tebi jam da napajam grudi. Cvjetaj, Bosno, u mirisu rudi. Priča o onima koji su mrtvi od svojih mrtvih. U kinima od 2.12. Belveder. Film Ahmeda Imamovića.